Prošla nam je jedna, dolazi nova, da nam bude, ako je moguće, lepša, da budemo, eto to što sam rekao, odgovorniji prema sebi i prema drugima. Srećni, sreća, ajde, da budemo srećni. Može još više nego prošle godine, mada je sreća veliko pitanje šta, svako je srećan na drugačiji način, ali da svakako budemo živi i zdravi, da nam se to i stanje u ovoj našoj državi nekako sredi. Bez toga ne vjerujem da iko može da bude mnogo srećan i mnogo zadovoljan, ali da nam eto nekako bude bolja nego li što je bila ova, a za sve ćemo morati da se sami potrudimo i za taj boljitak, o zdravlju da se sami staramo. Tako da eto ljudi, neka nam je srećna 2019. Pa se, da Bog, vidimo dogodi.